Ekonomsko-trgovinska škola u Kosovskoj Mitrovici je osnovana 1961. godine odlukom pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, nauku i kulturu. O radu ove škole, nastavnim ali i van nastavnim aktivnostima, danas će nam nešto više reći koordinator za nastavu i profesor informatike u istoimenoj ekonomsko-trgovinskoj školi, gospodin Nenad Savić. Profesore, poštovanje, dobar dan, dobrodošli i hvala vam što ste izdvojili vremena za ovaj razgovor. Evo na početku da kažem da ekonomsko-trgovinska škola od svog osnivanja školi učenike za dva područja rada. To su ekonomija, pravo i administracija i trgovina, ugostiteljstvo i turizam. U okviru oblasti ekonomije imamo dva obrazovna profila. To je ekonomski tehničar, po kome je ekonomska škola i prepoznatljiva, jer dosta dugo postoji taj obrazovni profil. I drugi obrazovni profil iz oblasti ekonomije je finansijski administrator. To je novi obrazovni profil koji je škola uvela 2012. godine i pokazao se kao veoma dobar i interesantan za učenike iz osnovne škole koji upisuju ekonomsku školu. Što se tiče područja rada trgovina, ugostiteljstvo i turizam, tu su obrazovni profili u trećem stepenu, trgovac i novi obrazovni profil kuvar koji je škola uvela 2019. godine. Pored toga, kada je u pitanju oblast pravo i administracija, ekonomska škola takođe od 2019. godine uvela je novi obrazovni profil, to je pravno-poslovni tehničar koji je zamenio dotadašnji profil koji je dugo postojao ekonomski tehničar. To su dakle neke novine? Da, to su novine. Inače, mogu da kažem da je poslednjih godina ekonomsko-trgovinska škola znatno unapredila svoj rad, pre svega u materijalno-tehničkom pogledu, renoviranjem kompletne škole, izgradnjom nekoliko kabineta, izgradnjom nove zbornice, dve kancelarije i ono što je jako bitno, uz pomoć lokalne samouprave, Kancelarije za Kosovo i Metohiju i Severne opštine Mitrovica, ekonomska škola je napravila i opremila jedan nov kabinet za obrazovni profil kuvar, u kome se realizuje nastava, vežbe, teorijska nastava, vežbe i praktična nastava za predmet kuvarstvo. Da li imate možda još neke nove planove za neki budući period da uvedete još neki obrazovni profil? Pa, postoji interesovanje učenika, neko vreme je razmatrana mogućnost da se uvede ovaj obrazovni profil bankarski službenik, međutim, mi smo tu malo ograničeni, tako da te neke novine zavisi i od mreže srednjih škola u Republici Srbiji, zavisi i od ministarstva, tako da vidit ćemo to u narednom periodu. Da, što se tiče danas, da kažemo, marketing, na primjer, na internetu, na tim društvenim mrežama je veoma zastupljen. Pa da li možda planirate uvođenje nekog smera koji će se baviti tom granom? Pa ovi novi obrazovni profili obuhvataju i tu oblast, posebno profil ekonomski tehničar i finansijski administrator. To su obrazovni profili koji realizuju nastavu po novim planovima nastave i učenja, koji su od strane Ministarstva prosvete i tehnološkog razvoja Republike Srbije donešeni 2019. godine, kada smo i uveli ove nove obrazovne profile, tako da u okviru tih obrazovnih profila postoje predmeti koji se bavi tom problematikom. Ono što je jako interesantno za učenike koji završavaju osnovnu školu i često su u dilemi šta da upišu posle završene osnovne škole, eto, naša je preporuka da upišu neki od obrazovnih profila u ekonomskoj školi, posebno, kažem opet, taj ekonomski tehničar koji obuhvata i oblasti marketinga, finansijskog poslovanja, računovodstva i ono što je jako aktualno sada za ovo neko vreme digitalizacije i sve veće primene elektronskog poslovanja i učenja. Tu je i predmet skoro na svim obrazovnim profilima, elektronska uprava, elektronsko poslovanje, kao i vrlo važan predmet preduzetništvo. Tako da, eto, učenici imaju mogućnost da, pošto poslednjih godina je to jako aktivno kod mladih ljudi, da pokušavaju da pokrenu neki sopstveni biznis
imaju mogućnost da u ekonomskoj školi nauče sve što je potrebno za te prve korake u osnivanju sopstvenih firmi, preduzeća i drugih društava. Znate kako, teorija je jedno, a praksa je drugo. I to teorijsko znanje uvek mora da prati i ta praktična obuka. Da li u vašoj školi ima tih uslova za praktičnu obuku? Evo, na početku sam rekao da je škola mnogo radila na kompletnom renoviranju. Znači, potpuno je opremila sve učionice i ono što je jako bitno, opremila je 5 računarskih kabineta u kome se realizuju vežbe iz stručnih predmeta, a i iz teorijskih predmeta kada je to potrebno. Posebno bi istakao da je škola dobro opremila kabinet kuvarstva ili, kako se to još zove, kuhinja za obrazovni profil kuvar, u kome se također realizuje sve predviđene vežbe, praktičan deo, praktična nastava za taj obrazovni profil, posebno za predmet koji se zove kuvarstvo, tu su i predmeti nacionalne kuhinje i ostalo što je predviđeno za ovaj obrazovni profil. Vaša škola posjeduje i dobro opremljenu biblioteku. Koliko se učenici danas sa njome služe? Kako je vaše mišljenje o tome? Pa, ekonomska škola ima dobro opremljenu biblioteku, međutim, ono što je trend da učenici danas sve više koriste internet i računare i mobilne telefone, tako da je manje učenika koji koriste biblioteku i taj klasičan način učenja, korištenjem knjiga i ostale stručne literature, ali ipak postoji jedan veći broj učenika koji koriste biblioteku, posebno kada su u pitanju školske lektire i pojedina stručna literatura za neko svoje obrazovanje, usavršavanje iz određenih područja rada. A šta mislite, koji je to najveći, da kažemo, danas i problem i izazov sa kojima se prosvetni radnici danas susreću u radu sa decom? Pa, profesori imaju taj izazov, neko od ove nove generacije su više okrenute digitalnim tehnologijama. Znači, oni još od osnovne škole stiču neke navike da koriste mobilne uređaje, tablete, računare, laptopove. Tako da, postoji neki problem, ali u toj komunikaciji sa učenicima. Međutim, ministarstvo već nekoliko godina sprovodi određene obuke u kojima se i nastavnici pripremaju za rad sa decom korišćenjem tih digitalnih tehnologija. Tako da u prošloj godini u ekonomskoj školi je realizovana obuka na preporuku Ministarstva prosvete i u saradnji sa Zavodom za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja. Obuka digitalna učionica i digitalno kompetentan nastavnik. Tako i kroz te takve obuke nastavnici usavršavaju neki svoj rad i stiču neka nova znanja kako bi se prilagodili interesovanjima učenika. A da se vratimo na početak ove globalne pandemije, zanima me kako je tekla online nastava, koliko su je i prosvetni radnici ili učenici, na koji način su je prihvatili i da li su mogli učenici da usvajaju određeno znanje putem online nastave? Pa mogu reći da, što se ekonomske škole tiče, da su se učenici vrlo brzo prilagodili takvom vidu nastave, kao i nastavnici. Za neko kratko vreme sprovedene su neke manje obuke što se tiče nastavnika, naravno i učenika. Na internet sajtu postavljeno je uputstvo za korištenje tih digitalnih platformi preko kojih se realizovala nastava, tako da mogu reći da su, baš smo bili zadovoljni angažovanjem učenika na online nastavi, kao i radom nastavnika. Međutim, uvek ima ponekih problema, postoje učenici iz osetljivih grupa, tako da postoje neki problemi u nedostatku opreme, računara, ali kažem da je uglavnom ta online nastava za ove protekle 2 godine uspešno realizovana u ekonomskoj školi. Je li bilo negodovanje od strane roditelja? Pa, više negodovanja je bilo kod osnovaca, ipak su srednjoškolci imali neka iskustva. Inače, u ekonomsko-trgovinskoj školi je ta online nastava i te digitalne učionice počele su da se koriste negde nekoliko godina i ranije. Pojedini profesori su
već u cilju unapređenja svog rada već radili to sa pojedinim učenicima, pojedinim odeljenjima su već koristili te online nastavne sadržaje ili digitalne sadržaje, tako da nije bilo problema što se tiče učenika, a ni kod roditelja nismo primetili da je bilo nekih problema. Verovatno učenici nisu toliko tražili podršku od svojih roditelja kada su u pitanju te digitalne tehnologije. Imate li možda povratnu informaciju o tome koliki broj učenika nakon završetka srednje ekonomsko-trgovinske škole upiše višu školu ili fakultet u oblastima kojima se bavite? Pa imamo, to je karakteristika naše škole da posle završetka srednje ekonomske škole veliki broj učenika nastavi školovanje. To su pre svega fakulteti ekonomski, pravni, onda filozofski fakulteti, učiteljski fakulteti, ne znam, Policijska akademija u Beogradu, neki tehnički fakulteti. Znači, posle završene ekonomske škole učenici mogu da upišu sve fakultete osim medicinskog fakulteta. Tako da, mogu reći, većina učenika ekonomske škole kada završi i kada stekne tu diplomu ekonomske škole, većina njih upiše i neki fakultet ili neku visoku školu. A da li ih vi obučavate za višu školu? Verovatno da to traje... Naravno, naravno. Posebno u završnoj godini postoje termini koji su predviđeni za tu njihovu pripremu za nastavak školovanja. Kroz neke vannastavne aktivnosti, onda karijerno vođenje, tako da učenici se na neki način i tu pripremuju za neko svoje buduće školovanje. Ono što bi još istakao da poslednjih godina i škole, pored tih tehničkih uslova, naravno unapredila i to svoje neko poslovanje. Uvođenjem jedinstvenog informacionog sistema u prosveti, koji je pa i u drugim školama i svuda u Srbiji uveden negde početkom 2021. godine. Škola je na taj način unapredila taj rad korišćenjem informacijonih tehnologija, odnosno kroz jedinstveni informacijoni sistem, gde se čuvaju podaci o svim učenicima. Čak su tu i podaci o učenicima koji su završili školovanje pre nekoliko godina. Učenici u tom sistemu dobiju jedinstveni obrazovni broj i posredstvom tog broja prati se njihovo školovanje i na fakultetima do završetka školovanja. Pored toga, u tom jedinstvenom informacionom sistemu su i svi podaci o radnicima, svi podaci o školskom prostoru, o opremi, nastavnim sredstvima, tako da je to jedan veliki projekat koji se uspešno realizuje u Republici Srbiji, u kome su obuhvaćene sve škole, čak i osnovne, srednje i fakulteti. Zato ima naziv Jedinstveni informacioni sistem prosvete. A kako se sada odvija nastava? Je li neposredno? Nastava se sada odvija neposredno, mada nastavnici za neku dopunu svog rada koriste i te online učionice ili koristite digitalne platforme i postavljaju zadatke učenicima kao neki dodatak nastavi i za neko dodatno usavršavanje učenika. Da, vi ste koordinator za nastavu, ali ja vas moram pitati o nekim van nastavnim aktivnostima škole. Šta one obuhvataju? Pa, moram da kažem da što se tiče van nastavnih aktivnosti u školi, oni postoje, međutim, s obzirom da u zgradi tehničke škole rade 4 srednje škole i 2 fakulteta, mi imamo taj problem sa prostorom, tako da su učenici na neki način jednim delom i uskraćeni zbog mogućnosti da posle nastave učestvuju u nekim van nastavnim aktivnostima. Inače, aktivne su te neke sekcije iz srpskog jezika i iz književnosti. U školi postoji hor koji je takođe veoma aktivan. Tu su i sportske sekcije, muzička sekcija. Đački parlament naravno funkcioniše i donosi sve te bitne odluke koje se tiču učenika. Sad je trenutno aktuelna ekskurzija maturanata, tako da pre nekoliko dana baš je zasedao taj učenički parlament zajedno sa rukovodstvom škole, direktorom, pedagogom
i oni su već odredili neke svoje ovako predloge i radi se na tome da se ove godine ta maturska ekskurzija organizuje već početkom aprila. Uh-huh. A koja je vaša vizija? Šta biste, na primjer, unapredili u vašoj školi? Čime niste zadovoljni? Pa, moram da kažem da poslednjih nekoliko godina škola je mnogo učinila na stvaranju boljih uslova uh-huh. i za rad i za učenje. Tako da, u narednom periodu, ono što, ajde i društvo teži ka tome, sve veća digitalizacija, još veća obuka nastavnika za korištenje tih digitalnih tehnologija i prilagođavanje predavanja učenicima, to jest njihovim interesovanjima. Mi se krećemo ka tome, napomenuo sam na početku da škola ima 5 računarskih kabineta. Mm-hmm. I to je ovako, mogu da kažem slobodno, da je ekonomska škola što se tiče te računarske opreme jedna od bolje opremljenih škola. U narednom periodu radit ćemo na opremanju još nekoliko kabineta. Inače, u saradnji sa gimnazijom koristimo još 2 njihova kabineta i oni 2 naša mm-hmm. kabineta, tako da ekonomskoj školi i gimnaziji na raspolaganju su 7 računarskih kabineta. Bližimo se nekoj cifri od 100 računara. To je ovako za naše uslove veoma dobro. Šta je još bitno? Bitno je da učenici neko to svoje unapređenje i svoj rad zasnivaju na vežbama, zato i pravimo te kabinete. Negde otprilike i po planu i programu za obrazovne profile predviđeno je 50% teorijske nastave, a 50% nastava se realizuje kroz vežbe, praktičnu nastavu i druge projekte. Da, pa dobro, to su velike prednosti vaše škole i zato pozivamo sve učenike koji su zainteresovani za te obrazovne profile da upišu ekonomsko-trgovinsku školu. Naravno, ja i ovim putem još jednom pozivam sve učenike koji završavaju osnovnu školu da upišu neki od obrazovnih profila koji postoje u ekonomskoj školi. To su sve obrazovni profili koji se realizuju po novom planu nastave i učenja. I ono što je jako bitno za učenike je da tu mogu steći neka znanja koja su im potrebna, a koja su aktuelna sada u ovom vremenu, posebno iz oblasti marketinga, preduzetništva, finansijskog poslovanja, računovodstva, iz oblasti prava i pravnih predmeta. Recimo, pravno-poslovni tehničari sada također imaju neke nove predmete kao što su kultura jezičkog izražavanja, poslovna komunikacija, elektronska uprava i poslovanje. Sve ono što je sada u trendu sa razvojem društva u celini. Da. Ono što vas nisam pitala, moram, taj lepi deo, da kažemo, gde učenici ispoljavaju neke svoje kvalitete, jesu takmičenje, ali postoje neki rezultati kojima se možete pohvaliti. Naši učenici svake godine učestvuju na takmičenjima kako opštinskim, okružnim i republičkim, tako da naši učenici su u proteklim godinama postizali značajne rezultate i na republičkim takmičenjima. Posebno na takmičenju iz istorije, iz ekonomskih predmeta. Međutim, još jednom napominjem da poslednje 2 godine ta takmičenja nisu bila toliko aktuelna zbog epidemije. Sada je već to počelo, tako da, mislim, u aprilu i maju postoje neka takmičenja iz stručnih ekonomskih predmeta. Verovatno će učenici učestvovati i verujem da će postići i dobre rezultate. A kakva je saradnja sa ostalim školama širom naše zemlje? Pa, ekonomska škola ima dobru saradnju sa svim ustanovama na nivou opštine, počevši od lokalne samouprave, Kancelarije za Kosovo i Metohiju, sa školskom upravom posebno, kao i sa drugim institucijama koje postoje ovde u Mitrovici. Naravno, sarađujemo i sa ekonomskim školama u Srbiji. Recimo, naš obrazovni profil finansijski administrator karakterističan je po tome što taj praktični deo i vežbe realizuje virtuelnom nastavom. Tako da oni imaju baš dobru saradnju sa ekonomskim školama u Srbiji, posebno ekonomske škole u Čačku, ekonomske škole u Beogradu, tako da je na taj način i ta saradnja na jednom visokom nivou. Ono što bih istakao, pošto sam sada pomenuo taj obrazovni profil finansijski administrator, veoma je kvalitetna nastava na tom obrazovnom profilu.
učenici već u drugoj godini osnivaju virtualna preduzeća, tako da imaju jednu bazu svih virtualnih preduzeća u Srbiji, gde su oni povezani putem servisnog centra, imaju i takozvanu virtualnu banku. Znači, kako to funkcioniše, učenici na početku osnivaju ta svoja preduzeća i na časovima vežbe svaki učenik dobija neku svoju ulogu u preduzeću. Od radnika koji rade u nabavnoj službi, u komercijali, u marketingu i drugim službama, pravnim službama. Tako da učenici kroz takav jedan rad u kome se simuliraju procesi koji vladaju u realnom preduzeću, uče sve ono što je potrebno i što je vezano za poslovanje takvih firmi i privrednih društava. Je li postoji još nešto što nismo rekli ili naglasili? Pa, eto, mogu još jednom da kažem da su uslovi u ekonomskoj školi za rad odlični, kako za radnike, tako i za učenike. Još jednom bih pozvao sve zainteresovane učenike koji završavaju osnovnu školu da dođu u ekonomsku školu, mogu u svako vreme da i obiđu i da se lično uvere sa stanjem u našoj školi, sa opremljenošću, sa kabinetima koji postoje. Mada sve te informacije mogu naći i na sajtu ekonomske škole. Dodao bih još nešto za novi obrazovni profil kuvar koji smo mi uveli takođe pre 3 godine. Ove godine završava prva generacija tog obrazovnog profila. Inače, za taj obrazovni profil vlada veliko interesovanje poslednjih godina. Već u prvom upisnom roku sva mesta su popunjena. Uslovi za rad su odlični. Rekao sam da škola je uz pomoć lokalne samouprave i Kancelarije za Kosovo i Metohiju opremila jedan kabinet za kuvarstvo, odnosno kabinet, to jest kuhinju, u kome mogu da realizuju sve potrebne vežbe za svoj obrazovni profil. Mogu da kažem da postoji ta dobra saradnja i sa drugim školama. Danas ekonomska škola već sprovodi jednu akciju sa specijalnom školom, tako što će učenici na obrazovnom profilu kuvar da pripreme neku hranu i da sve to ponesu učenicima u specijalnoj školi u Mitrovici. Kosovski Božar. Da, Kosovski Božar. Tako da, eto, to je jedan ovako i human i dobar gest učenika ekonomske škole. A što je sve potrebno za upis? Eto, još to. Pa, za upis učenika u ekonomsku školu postoji ona standardna procedura. Učenici treba da završe osnovnu školu, ta lična dokumenta da imaju i da imaju želju da upišu školu i da nastave, da izaberu neki od obrazovnih profila. To je standardna procedura koja se radi u osnovnim školama. Oni na kraju biraju neke svoje želje, imaju mogućnost da izaberu više tih obrazovnih profila za koje su zainteresovani i onda posle prijemnog, posle ostvarenih određenih poena, onda se raspoređuju u školama za koje su izrazili želju. To su često neke prve želje, druge, ali eto, oni učenici koji su zainteresovani za obrazovne profile ekonomske škole uvek se i upišu. Profesore, hvala vam puno što ste bili danas naš gost, što ste izdvojili vremena za ovaj razgovor i eto, nadamo se da ćemo opet imati priliku da razgovaramo sa vama. Hvala i vama. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Ostanite uz program Radio Televizije KIS.